Izvinite, nisam mogao da vam snimim nešto, ali tu mi je još uvek kartica za level up, nisam ništa teo da diram dok ne pokrenem snimanje. Ovo je, da kažemo, nastavak, nije novi video, tako da sad otvaramo karticu. I unutra se nalazi 100 mutagena. Dobro, jedna ova boca, ovo ne znam šta je, još ovak nisam skapirao. 3 novčića, da kažemo, i isto. Pujem za Rafaela. Okej. On je dobar. Okej, nova kartica. Još jedna, heroj. Ovdje mislim da mora da se dobije novi heroj. April sam dobio. Ljudi, April. Dobio sam. I koji level up? Chapter 3! Yeah. Nećemo ne gledamo. Ćao, Luka! Okej, vidimo koja moja moć. Znači ima da pozove. Inde koji... Aha, dobro. Aj sad ćemo da level up. Ima malo za ovaj mutagen. Ti imaš bolje za znamo. Idemo gledati. Zovem kad budeš stigao. Šta hoćeš da snimam, ali? Among Us ili Bravo Stars. Samo sam rekla Luki da otvori vrata koji je sad izdjel. Pa ti me pozovi kad budeš mogo. Ok ljudi, odigrat ću još ovo. Da bi mogu posle da vam uploadujem. Brzo. Da ne bi čekali baš dugo. Potrudit ću se što pre da uploadujem. Ne znam što nije. Da vidimo, imamo i Leonardo zagarit. Za Leonardo ovo tek dobijem kad budimo 3 zvezdice. Ne znam što se znam.